Uglavnom, sad ću da prijakom Darija, tako što ću da isvekujem da je hlad uzeo žilet i da se posekao u ustima, jednako bit će fig krvi, vidjet ćete sve. Klesti monstrum, brate. Ti si poverao ovo. Znaš što sam poverao? Zašto? Zašto on stoji u ćošku, brate? Da. Šta on radi u ćošku? Nisi ti hladolina luda, ti si luda hladolina. Ne znam da li ste čuli, ali Goca i ja smo otvorili gaming kanal. Pa ne radimo! Nije se igram. Ako niste čuli šta radite svojim životom, znači takvu zabavu propuštate, ali pa ono pravu zabavu, znači ono ima komentare da su ljudi u fazonu, ovo je bolji kanal, meni se nako plače zato što ono, duš sam ostaje za taj prvi kanal i ono je kao, ne, ovo je najbolja stvar koju ste do sada snimili. Što je najveća fora, mi smo se jako zapali za taj gaming kanal, idemo sada da kupimo stolove da mi napali bolji setup da možemo snijemo. Samo pogledajte šta se desilo u ovoj epizodi. On će kupiti ako ne tebe, ej! Slomila si mi! Ubit ću nešto! Ne! Ne! To mi je soze noz! Ako niste pogledali taj gaming klip, propuštajte mnogo toga. Ajmo shopping. Smej, šta kupam? Stolove za setup. I stolove koje ću ja da razbijem. Razbijet ćeš stolove? Oh my god. Na tom kanalu ćete vidjeti novu stranu Goce. Neku stranu koju nisam ni ja video. Ovo stranu. Šta? Odijem 100.000 subscribera. Bu! Ušao je to. A? To nije moj obraz. Šta je to? Cijela ova kutija se stavila u usta i se ne mogu da dišem. Ozbiljno. Niko kaže ovako, pokaži. Ako ne ješ mozak od neke veverice, fuj brate. E, ne, dvoj balon. Go! Co? Daj griz. Aj, blu roći vam koja gada, daj griz. Ajde. Gadno je. A daj griz, jel. Daj griz! Čekaj, da došli u našu novu kuću. Veseli smo se sad trenutno u Sarajevo. O, ti improvizuješ, to je komedija. Aj, kradi mi je slovo kao. Ovo je moj novi gaming setup. Moj laptop XP 3000. Omuđi ti radi review, brate, kanalica. Gde su kanalice? Nema i sve je skriveno, sve je wireless. To je najnove tehnologije, sve je wireless, nema kanalice. Nema nigde kablova, ima jedan bijel da to nema gledati. Nemaš ni struju uopšte, da? Sve je wireless, ne treba struje. Struje je wireless. Ove stvari su ove gore, zato što ja kad ređu, onda ne bi dolate, ali nešto ne mogu dolati. Ne možeš? Savršeno je bez ja možda dođu do mene, mogu ti zapakom za poneti, aj zapakovaći. Dario, ti sada probao što sam kupila, nije mogu da izdrži do kola. A zašto dođem do kola, moram da pakujem. U, jako dobro miriše. Šta je ovo za nas dvoje? Ne, to je samo za tebe. Šta, a sebi? Nisam kupila, još ću pirinač kući. Još ću ja pirinač, neće me biti ovo dosta. Hold up. Ding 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 ding. Okej, poješću. Al sok je najgori. Jede mi se još glansko kirve. A što mi snimaš? Teško mi je. Znaš što se meni je, naravno. Šta? Onaj baci. Neću ići, neću. Jači smo dole. Double cheese sa baconom. Šta se smeješ? Ti me činiš debelim 100%. Ej, ti si ugojela sa mnom. Nisam se ugojela. Gde nisi? Koliko imaš kilo? Nijem ništa kilo. Neću mjesto. Znači, pričam s Gocom, znači, totalno život nije fair. Cimamo se nedjelju dana, dve, da snimamo balkanske misterije. I montiramo još nedjelju dana, znači, no, ubijamo se. Sve je zanimljivo, sve nas radi, sve je super. I ispadne super klip, film, šta god, epizoda. Objavimo na YouTube, svi oduševljeni. Ali opet, brate, kad se najedem, budem sretniji. Zašto je hrana bolja od svega? Zašto je bolja? Bolja od svih igrica, od svih filmova.
Hrana je bolja. Zašto je hrana toliko dobra? Aj, slavimo večeras. Ajde, slavimo večeras, što sutra idemo na dijetu. Nećemo. I zašto ti si kriva? Ti je ovo namjerno za klip radiš. Od kad smo otišli s parkinga, ti sam pričaš o hrani. Znaš šta? Dupli cheese, bacon. Idem se njenom onaj pirinač. Trebam još 5 sati, budem budan i gladan. Što je neki film? Koji to je problem? Znači, hlad je onako awkward. I kako gledaš oči, ovo je nešto u raju. Nemo ga dijeti, nemo ga dijeti, što se u raju. Lik, svako kad naš živi život, zumeš sve normalno. I kad ja pogledam njega hlad, ga pogledam u oči. On ne zna što će raditi, to kumu je awkward. On mora tako da se unosi u facu. Nemo ga dijeti, što se u raju. Hlad, treti, djevojka, ostavi se. Me. Kako se osjećaš? Uvijes. Ti krenu budala malo. Mir u telu, mir u duši. Želiš da se otarasiš naša kjera? Sram te bilo, pogledaj u oči, recimo da nećeš da on ide. Ladne, želim ideš s nama na kuponik. Želim da ostaneš s nekim ko te voli i da se lijepo provedeš, ne da čekaš nas dok se mi skijamo. Ne, može, ići s nama. Hoću da tamo se skijam bezbrižno. Dalje, ja ću da plaćem u kuponik. Hoću da, ja ću plakat ako on ide. Sreća je najlepša kad se čeka. Aaaa! Ne! Hlad, ne volim te! Šta si ljud? Šta si ti se ljud na mene? Šta si ti ja skrivio? Konačno ćemo imati gaming setup za ljudi. Da pokažem na kom smo stolu izgradili cijelu karijeru. Kako smo se presholili. Kako smo se preselili u BG. Kako smo se presholili. Pogledaj, ovo je neki, brate, 2000 dinara sto. Najjeftiniji neki deči sto koji smo našli, smo kupili, bili smo u fazonu. Ne treba nam ništa više. Sve dok nam nije trebalo. To je danas. Ovo je koliko sada ploču imamo. Znaš šta mi sad ide u glavi? U koja pesma? Bob je majstor. Kažu svi! Bob je majstor, najbolji, najbolji. Ptičica i billboard, daju za svim. Bilčar i ptičica dopunjuju tim. Ptičica i billboard. Tako neki glifoz, ono. No, izvrat, velika ploča. Sve to kontrola. I pošto je dalio malat. A gdje je tvoja sekira? E, bravo, bravo. Bravo, otcu. Bravo. Oh, nice. Nisi mislila to da radiš sa sekirom. Nema ti mi šta si ti misli. Ti misliš ti bi kupila sekiru sama. Što si kupio sekiru da ja ne znam to? Prvi put si kupio nešto da si mi slagao. Što je bilo u prošlosti i u prošlosti. Nemoj se okrećeš nazad. Pa ne mora da se. Nice. Nije timelapse. Dare su umorio. Ajde, molim. Znaš ti ko sam ja? Znaš ti s kim imaš posla? Moj djeda dva smederevca nosio u rukama kad išao na tamo. Ja sam umorio. Ajde, molim. To je tvoj sekir, šta ću ti sekir, šta ću ti sekir? To je čekić, to nije sekira. Kako nije, to ti čekić, sekira, klještaj i makaze. Če sekira. FedEx nam donosi Danny merch. Stiže novi merch. E da, ako niste znali, idemo na kuponik. Mi smo sada na kuponiku, dok vi ovo gledate, mi uživamo i ne montiramo. Wow, je gotov sto? A nije gotov, Dario. Kako nije? Nije, pa ima još koraka. Pa što mi ne kažeš? Gde ti je šrafe, ili imaš šrafu, to je tvoje sekiriče. Ima. Ima? Ima. Ima? Ima. Šta je? Jel radi će sekira? Nešto se mučiš, a? Znači, da dobra je sekira, da nije baš dola šrcige. Onda se ne vidi adresa, dobili smo Danny merch. FedEx. Sad ću da otvorim, pa ću da vidjeti što je unutra. Neću snime dok otvaram, zašto... Ne. Nemamo baterije. Ovo stavimo stopa. Ne mogu da izdržim. Možda izdržim. Dodaj mi raban šrcige. A jel?
Nasad nemoj da otrebaš. E, sad ti tvojim to zavrani. O! O! Joj, koliki je sto, brat. Ogroman. Lada. Definitivno. Ja se spustim na... papiru moju šaku. Evo sad sam sastavio neki svoj i krećem plata, baby. Oh my god. Oh my god, ovo je moja, brat. Šta je moje? Nice. Moj. Ne, Darija, ne, ne, ne. Nemoj da zvučit ćeš mi ga. Moje. Tu ona vrži hlada stane. Nice, baš je dobar. Dobar je stvarno, kvalitet je dobar. Aha, to je kupači. Nice, virginity rocks. Kupili smo dukseve zato što kupiš nešto, ulaziš u takmičenje da dobiješ Teslu, odnosno u izvlačenje. Tako možda dobijem Teslu sa robovima, ovog Tesla. Please visit dannyduncan69.com. Pretend like I don't have a gun pointed at your head or something. Oh yeah.